Nešto se pričalo da nešto imaš nekih zdravstvenih problema, ali to tačno ili ne? Pre se pisalo nešto. Pa imam, da, imam malo zdravstvenih problema, bole me noge i pritisak. Došle su godine, brate, pa ne možemo mi da živimo ko mamuti u burazeru. Da li mi je zdrav duh?